okej. Dobro je. Ti meni pričaš, poslažem se, slažeš se s Urošem. Slagaću se, pošto ti slažeš slagaću. Slažem se s Urošem i slažem se za stvari koje ja radim, za sve što je rekao. Bravo. I ja ću, što se žališ kad se ja slažem? Napušavaš me k***** ote što se slažem. A zato što se slažeš šta god je protiv mene i odmah slažeš se. I ja se slažem sa svim što je protiv mene. Evo ja se slažem. Ako se služam. Pa naravno. Evo ja slažem s Urošem. Naravno. Pa naravno. Da voliš bivšeg i to je to. To ne. Pa onda sa tim to si nekako... To nisam rekla. A, devojko, rekla sam mi sada. Ja nikad nisam rekla volim bivšeg. Ni jedne sekunde, ni... Klješta mam... Što ga gledaš, zanima te kako se obukao, šta nosi? Ne. Ne. Apsolutno ne. Onda bacaš kosu tamo na stepe, na mostiću, ja se pravim lud da ga ne gledaš. Kažem, ne gledaš, gledaš. Pravim sebe budalo mi sve živo. A znaju da znam. Gledam se na mostiću kada prolazi čovjek kad izlazi iz kuće. Da, gledala si. Ja znam ko izlazi iz kuće. Jedino što nisi gledala u kazinu. Ja sam gledala, rekla se gledala se mahina. U kazinu. Ja sam gledala, nisam pogledala se. Ja znam ko izlazi iz kuće. Ja sam gledala, nisam gledala, nisam se okrenula u glavu. Ti kaže da sam ja gledala. Pa pogledala si. Pa ja znam ko ide iz kuće. Zahvalila si se fanovima zajedničim koji su ti poslali ono. Sjeti se. Pitam. Sjeti se svih stvari. Ja sam gledala što sam poslala od naša veze. Popušite mi k***o. Tu ste sramot bilo ovo moj dečko, kako vas nije sramota? Gledala sam, na mostiću sam gledala. To se tako daje za pravo. Gledala, znala da je Stanislav pa se okrenula. Takav je klip. I piljela. Takav je bio klip. Nisi piljela, ali si pogledala. I znala sam to da lažem. Da lažem. Otkud sam znala ko izlazi iz kuće, bre? Kako sam znala, odgovori mi, govno jedno raspalo, odgovori mi! Sve vređe, da. Odgovori mi, govno! Nadoknadi, nisi... Govno, odgovori mi na pitanje. Kako sam ja znala... Vidiš koje, ustaneš bre, okreneš naglo bre. I nisam se okrenula. A onda ja kad kažem naglo, onda kažeš, ja na bazen ne idem zbog njega. Ma neko si bolesta pa idi tamo i sedi pored meča, još što treba? Nisam se okrenula, što ti treba da on. Hoćeš da... Odgovori mi na pitanje. Da se sučeš, daj. Odgovori mi na pitanje. Ajde bre. Videla ko je okrenula glavu, nisam okrenula. Pogledala si ga. Znala sam ko ide. Jel ga za stolom gledaš, što ne promeniš mesto, 200 puta sam ti rekao. Mogla si da me poštedneš, gluposti, okrenemo se, mesto promenimo, ne bi niko polemisao, da gledaš, ne gledaš. Pa majku mu i***i da imaš u glavi nešto, uradi ga na kvarno da niko ne zna da ga imaš u glavi, samo ti. A ti misliš da ja... Pa prebrodi u glavi. Da ja hoću gledat bih, da ja hoću pa da gledat. Pa se posveti dečko koji te vole, nekom monstrum koji ostaje u odnosu da ga devojka maltretira i voli drugog dečka i boli je p***. Da si misli da dečko mene maltretira. Ja tebe maltretiram. Ne, ja maltretiram sebe što ostajem u odnosu gde svi vide sve i tvoje gledanja smrdljiva, brate, što gledaš. Kad je ko rekao da za stolom gleda? Kad je stiglo pitanje za stolom da se gleda? A ti misliš da će sve da ti kažu? Ti misliš, pa znaš šta su ti pričali i novinari, voditelji, svi koliko klipova ima da se gledate? Koliko klipova? Jesi ti svesna da milijun puta ti se ne kaže nego se pušta. Jer kapiraš? I onda dođe do ovoga. Zbog svega toga. Moje reakcije su nenormalne i ne mogu da se obuzam više. Ne mogu. Ti misliš da volim da čekam? Ne, ali nešto ima u tebi. Nešto te ego ili nešto što on tebi ne priđe. Nešto što on tebi da bi ti ispala. Ne, da ja njega pozivam, on mi u životu ne bi priđe. Milana. Šta te boli k***o mi ti prišao, da li ne? Pa zato što kažeš... Tebe zanima. Ne, ti kažeš da meni k***o što mi je prišao. Ti se sama izletiš. Ne, ja sam to i Bojani rekla. I tebi kažem, meni ne k***o mi ne prilazi, ja znam da meni ne bi nikad prišao. Ama slušaj, šta te zanima, da li bi ti prišao ili ne, ti razumeš? Pa što kažeš da me to je k***an, da mi ne bi prišao. Šta tebe zanima, da li ne bi prišao? Ne mi kažem, jer misliš da me to k***o. Ne veli mi se novo. Jel ti dolazim u facu da ti deram u lice? Ja tebi dolazim, šta imaš protiv? Nemoj da mi se deraš ovo. Ja tebi ne prilazim i ne deram ti se novo. Ja tebi hoću. Znaš što, boli? Boli? Da, boli sve ovo. Mene boli kad mi urliče za stolom. Ne, ja tebi ne urličem novo nikad. Prva stvar. Priča o bivšem dečku. Jebite, 4,5, 6, od kad smo zajedno. Ti pričaš o bivšem dečku. Prvo učeš o... To je bolest. Tebi, u tebi nešto ima. Ja ne mogu da tvrdim, brate, jer bi bio bolestan da tvrdim da voliš bivšega da si sa mnom. A što ne raskinem s tobom? Što se ne trudim oko njega ako me zanim? Govori mi, daj mi... Hoćeš da ti kažem? Evo daj mi odgovor. Hoćeš da ti kažem? A bez Markovih izjava nego tvoje mišljenje. Ne, hoćeš moje mišljenje. Tvoje? Tebe, što on tebi nije prišao, što on nečim nije... Ne. Jebite mi ona to. Jebite mi ona. Ne. Možeš da mi pričaš, to ne. Mi ona.
Evo ti, pusti me da kažem. Meni je dovoljno rekao ti imaš te broje dane. Pusti me da kažem. Ne, njemu pričam. Evo, i to, što si nastavila da pričaš posle toga o bivšem dečku što nisi stavila tačku na to? Šta si morala još 4 meseca da sereš o tome? Jer smo... I da dovučeš svadbu. Jesi mi rekao da pričam sve što imam da pričam odnosu?